U okolini Loznice neće biti iskopavanja litijuma, što je rezultat borbe pre svega lokalnih ekoloških udruženja. Velike planove kompanije Rio Tinto, koja je poslove ugovarala sa republičkim vlastima godinama ranije nego što je čitava priča dospela u žižu javnosti, osujetili su pritisci građana i ekoloških aktivista. Mi verujemo da sada trenutno u ovom momentu u kome mi govorimo taj projekat zaista ne postoji ni u jednom zvaničnom dokumentu. On jeste ukinut kao i svi oni pojedinačni dokumenti koji su na neki način bili vezani za taj projekat, prostorni planovi, prenamena zemljišta i tako dalje. Dakle, sve je to povučeno i trenutno ovaj projekat zaista ne postoji, zaista je mrtav. Nije nemoguće da u nekom drugom trenutku sa nekom novom vladom ova ili neka druga kompanija pokrenu to pitanje, kazala je Limpić, s obzirom da ležište litijuma postoji. Ali sa druge strane, ono što jeste definitivno, to je da ni ova, niti jedna kompanija, niti jedna vlada nikad neće dobiti društvenu dozvolu, niti pristanak udruženja koja tamo žive. To mogu definitivno da kažem u ime svoje lično, u ime našeg udruženja Zaštitimo Jadar i Rađevinu, ali i u ime Koalicije za održivo rudarstvo i u ime mnogih drugih ljudi i udruženja koji vode računa o ekološkoj vrednosti tog kraja, najpre o biodiverzitetu. Možda široj javnosti deluje da su nakon protesta ekoloških aktivista i udruženja dokumenta o Rio Tintu povučena preko noći, ali to nije slučaj, navela je Limpić. Mi smo zaista dugo radili na tome, na brojnim inicijativama, ustavnim inicijativama, raznim dopisima, prijavama, inspekcijama i tako dalje, do trenutka dok nismo shvatili da zapravo najveća vrednost tog kraja jeste biološka i ekološka. I da se zapravo tu radi o jednom izuzetno bogatom biodiverzitetu i kulturno-istorijski bogatom predelu i da čak i kada bi svi ljudi pristali da odu odatle, tu i dalje ništa ne bi smelo da se kopa. Dakle, ne radi se samo o ljudima i o antropocentričnom shvatanju sveta koji nas je doveo u ove probleme koje sad imamo. Tako je. Nego o nečemu što je znatno više i važnije i jače od nas. Srbija je potpisnica brojnih konvencija koje štite biodiverzitet, a na spornom području postoji veliki broj zaštićenih vrsta koje, nažalost, zaključila je ona, u sve većem obimu i dobijaju taj status upravo zbog destruktivnih aktivnosti ljudi, kao što je pokušaj iskopavanja litijuma u okolini Loznice.